Drugog dana 16. pozorišnog festivala ranđelovačka publika imala je priliku da pogleda predstavu gospođa ministarka Šabačkog pozorišta. Rediteljka Olja Đorđević radnju predstave izmestila je u period 90. godina prošlog veka. Nušić je napisao da se radnja komada dešava na prelazu iz 19. u 20. vek. Mi smo otišli 100 godina kasnije gde se ništa nije promenilo, a evo možemo da odemo i 23 godine kasnije u odnosu na radnju komada i opet ćemo vidjeti da se ništa nije promenilo i verovatno možemo otići još 20+ godina napred i verovatno će biti isto. Nažalost, to neko pitanje valjda našeg mentaliteta gde je odavno uvreženo mišljenje da je dobar posao onaj koji dobijete preko veze, gde ne morate mnogo da radite i gde zaista nije bitno da li ste kvalifikovani, gde je svaki nepotizam dobrodošao i podrazumeva se, gde u svakoj firmi ćete naći to i to nije ništa zbog čega će nekome da leti glava, to je bilo u Nušićevo vreme, a i sada je tako, tako da je zaista ministarka nešto što sa čime se ljudi u publici identifikuju i što prepoznaju uvek. Kao šta te? Ajde lani, ajde lani! Ako hoćeš da počešeš jezik, paragraf 76. Opa, to vi to pričate kao da ste ministar. Pa, ako nisam ministar, ja sam ministar. Ministrova žena. Ministrova žena. Ministrova žena. U ulozi gospođe ministarke Živke našla se glumica Aneta Tomašević. Uloga Čede pripala je Vladimiru Milojeviću, a Čika Vasu glumio je Ivan Tomašević. To nije bila uloga koju sam ja, od kad sam postala glumica, želela da igram. Nikad nisam ni pomišljala da ću je igrati. Iako i neki ovde prisutni su mi stalno govorili da to treba da igram, ali ja sam uvek mislila, ima vremena, ako bude trebalo igraću, ali neću da, ni jednu ulogu u životu nisam žarko želela, a dobijala sam i one koje nisam želela i one koje sam volela da igram, a nisam nešto radila na tome da ih dobijem. Tako i Živka je vrlo u ovoj postavci ovako, u ovim 90-im, toliko inspiracija oko nas ima za ovakvu Živku. Dovoljno je da pogledate unazad godinama sve te gospođe koje su postale od jednog gospođe preko noći, sve te novopečene bogatašice, da kažem. Mislim, žene koje, neke feme koje su se transformisale u Živke i imajući oko sebe stalno neke uzore, nekako sam uspela da složim ovu Živku. Meni je bilo jako zabavno da to radim. To je slučajno, na jednoj probi onako nešto izletelo. Bila je neka reč koja je u originalnom tekstu Nušićeva, nešto da pomoći ti da zagladiš stvari, ali kad to zagladiš, kažeš na taj način, kako bi rekao, sad prosto se namestilo. Jer Cane voli te arheizme i vrlo često ih i koristi. I tad sam tako probao, čisto iz zezanja, međutim, ajde kao probaj malo još ovde, probaj onda i onda je došlo komu može. I naročito su zgodni ispali ovi citati, a sad neko manje, neko više poznaje opus Party Breakersa i onda u meni nivo prepoznavanja je već ili manji, zavisnosti od toga kako je publika. Po meni lično, svaka predstava, pogotovo Nušić, na početku rada i tokom rada je avantura, onako veća koja često ostavi posledice na ekipu. Jednostavno to vreme i Ika Vasa se nametnuo kao jedno rešenje koje će se uklopiti u to vreme, koje će imati svoje motive i razloge zašto radi to što radi. Nije tu bilo nekog velikog traganja i jednostavno, što kaže Vladimir, tako se namestio u jednom trenutku i to je odgovaralo. Dobro mi će dobijeti svoje tajne.
sad se prepala u jednom, ajde. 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 Zato što si ovaj Alava Kristina svoj, a je zašto prvi Alava, mrga kao!